Dobar dan, dobri ljudi, odlične vesti, sve bolje uz Ironman training. Evo, sebe sam nagovorio, odnosno izgleda da ću raditi još jedan Ironman i to mi je, samo je još pitanje da li zvaničan ili ne, ali mislim možda da uradim i jedan zvaničan, jedan nezvaničan Ironman. Znači u Kozumelu zvaničan i još jedan nezvaničan i... Stvarno je važno napraviti sebi onako kako vi želite, znači, ali ne samo ono kao, sad ću da, ne znam, rasturim sebi život kako ne treba, nego napraviti sebi, znači, šta ja treba da učinim da bih živeo zdrav život. I evo, mene stvarno mrzi da trčim. Ali iskreno govoreći, evo sada sam shvatio, kad sam otišao na Kelebiju i istrčao se, da ja obožavam trčati u šumi. Samo ne volim trčati na betonu, ne volim trčati, ne znam, tamo gde mi nije lepo. Pa čak evo ovde u Subotici je ta Dudova šuma, okej, to je neka tartan staza, ali to je uvek ista staza, 1 km. I ne znam, ono, volim trčati sa ljudima, koji su mi dragi i prijatelji sve, ali opet nekad mi je ono kao, mrzi me da ustajem i okej, možda ću trčati kad se meni trči, evo imam vremena, ali šta god da je neka vaša preferenca, mislim da je odlično imati kad vam ta vaša želja, ta vaša estetika ili kako već želite živjeti svoj život bude podsticaj, a ne izgovor. Znači, okej, evo, trebao bih stvarno trčati, ne znam, ali imam stvarno, uvek mi je žao što nedeljom ne ustanem dovoljno rano i da idem na tu dužinu kad ljudi trče, baš mi je drago da trčim sa nekoliko trkača koji su mi prijatelji nedeljom. Ali onda, ako ne ustanem nedeljom ujutro rano, mislim, dobro je imati aktivnosti subotom uveče od kojih čovjek bude umoran ujutro. Tako da, znači, sad eto, nisam otišao onako na trčanje kako sam mislio, ali sam na kraju ipak odradio trčanje. Evo sad ovaj Ironman, ovo kad osjećam da sam krenuo sa treningom, milina, že zaista se osjećam kao da se vraćam u život i to mi je zaista prekrasno. I ne znam, Ironman mi dosta pomaže u svemu tome, u smislu da znam da treniram za nešto i onda, evo ovo je mleko od ovsa, prijateljice pravi. Lepo ga je profiltrira i sve. Jam. I, eto, znači, to je moja motivacija, možda je motivacija neka utrka, možda je vaša motivacija ono da živite životom mira, spokojstva, blagostanja, neka vam to bude motivacija, ali što god da mi je motivacija, kada je nađete, neka vam bude inspiracija umjesto izgovor. Znači, ono, hoćete lepše da izgledate. Nemojte da vam bude izgovor. Ne mogu ništa, neću. Ne, treba da vam bude inspiracija. Koliko ću bolje izgledati kada uradim, ne znam, sve za svoje zdravlje. Tako da to je... I što više vode pite. Verite mi, ovi savjeti jako dobro pomažu. Zašto znam?
Zato što ja, kao sa Titovog puta, kada se Titovog puta skrenem, ono mi nije dobro. I kad slušam vlastite savete, bude fenomenalno. Znam da se od vode je bolji metabolizam. Znam da se osjećam fenomenalno posle trčanja, ali dovoljno sam trčao i u Chicago i svakde da se isto tako sećam, hej, da se bolje osjećam kad trčim po šumi. I umjesto da jaj, mrazi me sad da vozim do Kelebije, jer vozim se 10 minuta, 15, ne znam koliko. A mrazi me i da trčim jer ovdje je beton, a tamo je šuma, daleko je, ne, ono, otići ću tamo gdje treba da odem i nekad poslušam vlastiti savjet i naravno bude mi bolje. Kad se fokusiram na ovu hranu, umjesto, kao što i vama kažem, nemojte pregladniti, jer kad pregladnite, onda samo jedna vrsta hrana može pomoći, a to je junk. I evo, i onda se jede ovako nešto. I onda naravno, došim nekoliko ovakvih tegli preko leta, i naravno da bude, ono, mislim, raste stomak i ne znam šta, ali manje sam u odnosu na svoj maksimum. I evo sad, kad ovako nešto radim, bum, idemo na maksimum bez problema. I to je ta... lepota efikasnosti. Jer nije da ja nešto sad vama govorim da treba da se radi što, ne znam, nije dobro, nego evo, ovo su posmrtni ostaci moje hrane. Znači, kad ja jedem, ovo ostane. A razmislite, kad vi jedete, šta ostane iza vas? Krv, jad, deca, znači, sve te svinjice što ste pojeli su imale majku. Možda još uvijek imaju majku, jer majku stalno siluju da bude još trudna, da krmača ima još dece, da bi još dece klali. To je ostatak iza vaše hrane. Ostatak iza moje hrane je... evo, spanac i možda jedna kutija papira i ne znam šta. Pokušavam da ne koristim plastiku koliko god mogu. Tako da, pogledajte šta ostaje iza vas. Da li ostaje smrt i nesreća ili ostaje nešto dobro. Ne može biti loše. Krava bilje može biti neukusna, ali ne može biti loša. Mislim, može biti, evo sad nije mi danas po vodi da jedem to i to, to može da se desi. Ali ne može da se desi da je ono kao ja, ono, ne znam, umreću zato što jedem biljnu hranu i, ne znam, bit će mi loše u želucu. Naprijed ćemo veliku bocu. Velika boca. Evo, on smudio, mada delo je zeleno jer stavio sam gomilu spanaća. Ne vjerujem da će se tako osjetiti ukus, ajde vidim. Pa ne znam da bih primetio da nisam znao, da nisam vidio boju, da ima puno spanaća. Ali...
To mi je želje da bude puno dobrog, zdravog. Pokušat ću ovdje pojedem još dok je relativno sveže. Sad znam šta ću učiniti. Učinit ću dobro djelo da će ovo nekome odneti. Uvijek je dobro nahraniti gladne. Naročito kad su vam ti ljudi dragi. Tako da, super. Nahranit ćemo gladne. Za vremena malo možda pojedemo ove riže i tako. Jao, vidi, super. Kupio sam dobro paradajza. Imam malo paprike, to je od prošle kupovine. I napravit ćemo kasnije salatu. Tako da svega će biti i bit će savršeno. Jam, jam. Pedo, ne znam šta sam pričao, mora da je bilo nešto mudro. A da, Iron Man i kako treba biti. Ono, slušati moje savjete, zato što kad ja poslušam svoje savjete, bude mi bolje. Jam, jam. I da vidimo koliko je čista hrana. I to je bitno. Evo kako se opere kad jedete nešto bez, u čemu nema masti i ulja. Opere se sve vodom jer nema ničega što ne silazi s vodom. Evo, to je to. Dum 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 i... Zamislite koje čistoće vaših creva. Jer to što prolazi kroz slivnik, kad vi pravite hranu, čistite... Sad ako te iznutrice, čmarovi, guzice... Ako sve to... Treba da stavi da vam prođe kroz slivnik, onda zavisite se kojim da će s istom težinom i istom mukom da prolazi kroz vaša creva. I prođe ono kroz stomak, vaš stomak ima stomačnu kiselinu. Ali ako vama treba solna kiselina ili natrium hlorid da biste očistili slivnik od nagomilanog nagomilane, ne znam, masti i ulja, onda možete slobodno očekivati da će vam ista jačina kiseline biti potrebna da svarite takve stvari. A vi nemate solnu kiselinu u želucu, vi imate mnogo, mnogo slabije kiseline. Što, nemojte ovo raditi, možete da dokažete tako kad bi neko popio solnu kiselinu, naravno da bi umro. Zato što je solna kiselina mnogo jača od onog što vaš želudac može da podnese. I stoga nemojte zakrčiti svoj želudac nečim što je nesvarljivo. Nečim što se iz slivnika može izbiti stek time što stavite u slivnik solnu kiselinu. Jer vi nemate solnu kiselinu za varenje, znači nemate jesti hranu koju je potrebna solna kiselina da bi se svarila.